stranu. Shvatam ja da je to sve tako kako jeste, ali ne valja mu njegov nastup. Znači mora da promeni nastup, prilaz, pa ćemo onda imati i bolju saradnju. A nije on kriv što trenutno nema adekvatne uslove? Gospođo, otići u prodavnicu, kupiti plastične posude, košta minimalno novca. Ali taj minimalni novac treba imati kad si tek preuzeo ovaj lokal. Gospođo, pričamo o 1002 dinara, gospođo. Kad on ima i porodicu i decu, daj mi te 1000 dinara kad ih nemam. Nemoj da me nerviraš, brate. Imamo svi porodice i svi živimo od ovog posla. Nemoj da me nerviraš, nemoj da mi pametuješ. Ma nemojte, vi ćete mene pametu, dajete ovakvu sramotu. Nije to sramota, znači trenutno smo prisiljeni tako radimo, ne znači da nećemo da proverimo. Pa šta ste prisiljeni, zašto ne operete, zašto ne očistite, ali za to nemate para? Kakve to veze ima s parama? Vi ćete mi pričati o parama. A vi ćete nama da pričate... Naravno ću vam pričati kako šta treba stoji u kuhinji. Naravno ću pričam. Mislim, nemojte, pustite vašu teoriju, molim vas. Nije teorija, to je praksa. Otiđite kod mene u restoran da vidite kako to stoji. To je praksa. Verovatno u vašem restoranu, u drugim restoranima svi... U milion restorana po Beogradu to tako stoji. Pričaj mi o tome. Naravno ću ja pričam. O tome treba se pričati. Na kraju krajeva ne mora stoji ni u jednom restoranu. U restoranu gde radi čovjek koji drži do sebe, to mora tako stoji. Hoćete mi kažete da je ovo u redu? Jel to hoćete mi kažete da je to u redu? Neću da kažem da je u redu, pa šta mi onda pričate, šta pametujete? Ipak i to košta. Koje košta? Šta košta? Ta smesa košta. Pa zašto je ne čuvate ako košta? Nego tako radite s njom. Skraćujete joj tako rok trajanja između ostalog. To ovdje ne kupim veliki načina, neću kupim pola kilo mesa. On će nama da priča o načinu rada. Dobar je samo teoričan. Da ga vidim na praksi. Kod njega je verovatno duplo gore.